Znate, već Zrenjaninci godinama imaju problem sa neispravnom vodom za piće iz gradskog vodovoda, a i dalje se čeka na izgradnju prečistača. Čekanju je izgleda došao kraj jer je potpisan novi ugovor o kom će nam više detalja doneti naša Jelena Milićević. Jelena, hoće li problem sa vodom u najvećem banatskom gradu uskoro biti rešen? Bilo je više pokušaja da se ovaj višedecenijski problem reši i sada se polažu velike nade u ceo ovaj gradski projekat. Ali ovaj projekat dobija i podršku Vlade Republike Srbije i mnogo stručnjaka je angažovano, tako da se svakako očekuju rezultati. Naš sagovornik je gradonačelnik Zrenjanina, gospodin Simo Salapura, i upravo on će nam reći više detalja. Da li će ovaj problem konačno biti rešen prema vašim procenama? Pa ovde nema procena, struka je uključena maksimalno od samog početka, jedan novi pristup čitavom problemu je napravljen, dakle dodatno je uključena struka, ljudi iz ove oblasti, eksperti, ljudi sa referencama koji su znali, koji su upoznati sa čitavom genezom ovog problema sa vodom u Zrenjaninu. Angažovana je Vlada Republike Srbije koja je dala maksimalnu podršku kada je u pitanju ovaj projekat i to je ono što je novo, to je ono što je dodatna garancija, dakle, da smo posle neodgovornog investitora jedini put, jedno rešenje bila je rad sa odgovornom vladom koja je ovaj problem stavila kao prioritet. Dalje imamo investitora koji je poznata i priznata firma sa svetskim renomeom, dakle koji ima kapacitete, koji ima i finansijske resurse i stručne resurse i firma koja se prilagodila ovim našim uslovima, tražila naravno i od naših referentnih kuća i ustanova, dakle stručnjaka, dodatne savete da bi se što bolje upoznali sa ovom problematikom. Pregovori ni malo nisu bili laki i jednostavni, trajali su 7 meseci i evo, prošle nedelje smo došli do finalizacije, dakle do potpisivanja ugovora o Vladi Republike Srbije, čime počinjemo i u stvari čime smo napravili jedan veliki i presudan korak kada je u pitanju rešavanje višedecenijskog problema u gradu Zrenjaninu, dakle dobijanje ispravne pijeće vode. Kada govorimo baš o koracima, koji je naredni korak? Kada se očekuju neki početci radova? Ono što je sada jako bitno jeste da smo i posle potpisivanja ugovora stekli pravno formalni osnov, dakle da oni uđu na parcelu, na postojeće postrojenje i da u narednih mesec dana krenu u stvari sa radovima. Dakle, oni će prvo na postojećem postrojenju raditi neophodne ispravke, dodatne radove, a odmah zatim će krenuti i rad, dakle, na drugoj dodatnoj liniji, jer se pokazalo da postojeće postrojenje nema adekvatne kapacitete. Prve rezultate, kada je u pitanju nešto vidljivo, dakle, očekujemo u roku od 6 meseci, dakle, kada će se na postojećoj, dakle, vodi poboljšanje određene videti, pre svega u boji i mirisu, dakle, ali i to još nije dodatno, nije u skladu sa pravilnikom o higijenskoj ispravnosti vode, a ono što je nama najvažnije, najbitnije, jeste da u prvom kvartalu 2024. godine očekujemo da ni jedan građanin Zrenjanina neće morati da kupuje flaširanu vodu. E kako će se sve ovo odraziti na građane? Postoje neki strahovi da to može finansijski njih da pogodi i ostalo. Da li građani mogu očekivati dobre benefite od svega ovoga? Pa pre svega kada govorimo o ceni pijeće vode, naš cilj i naša zamisao jeste da cena prečišćene vode u Zrenjaninu, dakle kad bude skinuta zabrana za upotrebu, dakle bude u skladu sa cenama gradova u gradovima koji su slične veličine kao Zrenjanin. Iako je zrenjaninska voda najkomplikovanija za preradu i koja traži skupe tehnološke procese, dakle, kada je u pitanju ova stvar. Ono što je jako bitno da istaknemo jeste da je sada, baš u prethodnom periodu, nekoliko lokalnih samouprava podiglo cenu pijeće vode. Mi cenu pijeće vode u našem gradu nismo dizali još od početka zabrane, dakle, to je dosta uticalo na solventnost preduzeća, na likvidnost preduzeća i prosto dolazimo sada do toga i do pitanja da li je u stvari voda, da li je vodovod, da li je to socijalno pitanje. Mislim da u narednom periodu svakako treba da razmišljamo i građani treba da očekuju da će biti neko kaskadno podizanje cena, jer prosto neizdrživo je obzirom i na situaciju u svetu, na povećanje cene energenata, ali prosto i na postojeće stanje, na stvarno stanje kada je u pitanju naše javno preduzeće, kada je u pitanju ove resurse.
Evo na kraju još jedno pitanje. Da li je u planu i rekonstrukcija vodovodne mreže? Da li postojeća vodovodna mreža može podržati bolji kvalitet vode? Celokupan pogled, stručni pogled na ovu stvar koju smo zajedno dogovorili sa Vladom Republike Srbije jeste unapređenje celokupnog sistema. Fabrika vode je samo jedan segment u tom sistemu. Dakle, mi ćemo ići na modernizaciju i na proširenje kapaciteta naših postojećih bazena, ićemo na zamenu vodovodnih cevi, što smo već uradili, već smo dobili značajne sredstva Vlade Republike Srbije i Autonomne pokrajine Vojvodine. Dakle, u pitanju je ukupan budžet od blizu 580 miliona dinara za zamenu vodovodnih cevi. Dakle, a ono što je treća faza i što je najbitnije jeste da ćemo ići na zamenu vodomera, dakle kod građanstva. Ovo je jedan trogodišnji projekat koji ćemo zajedno realizovati uz podršku Vlade Republike Srbije. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Evo, čuli ste šta nas očekuje u narednom periodu, a mi ćemo svakako pratiti ovu temu. Studio. Da, značajne vesti za sve Zrenjanince. Hvala ti puno, Jelena, i tebi i gradonačelniku.